još oko jedne teme smo bili najblaže rečeno zbunjeni protekle nedelje, a to su krediti, omiljena srpska reč krediti. Ne bismo drugačije živeli. Dobroveče i guverneru Narodne banke Srbije, gospodinu Radovanu Jelašiću, ko će bolje nego vi, a objašnjavate čitave nedelje, ali nismo baš sve sigurno shvatili. Pa evo da krenemo redom. Rekla sam dobroveče i dobrodošli. Stambeni krediti, aktuelna tema, naravno, naročito prethodnih dana. Da li se zaduživati u evrima, švajcarskim francima? Imamo vladu koja s jedne strane građane ohrabruje da se zaduže u tim švajcarskim francima za kredite vezane za franke. Tvrde mnogi da su jeftinije, a s druge strane vi kažete da su rizičniji. I ne samo vi, dosta bankara. Ajde to malo da pojasnimo, pošto nije svaki prosečan građanin ove zemlje završio ekonomiju, a ovo nam teško ide, ovi krediti. Znamo samo da mnogo nešto plaćamo. Mi već pričamo o tome dve godine, sve susedne zemlje su taj problem već apsolvirali poslednjih 10 godina. Matematika je jako jednostavna. U ekonomiji važi sledeće pravilo: ako prilikom zaduživanja je niža kamatna stopa, to automatski znači veći rizik. Srpski to znači... Ako ne platiš na mostu, platiš na ćupri srpski. Ako ne platiš, upravo tako. To znači što vi dobijete putem toga da vam je niža kamatna stopa, najverovatnije na ćupri ćete izgubiti povodom toga da ćete imati veći kursni rizik. Kao primer, poslednjih 6 godina najbolje je prošao onaj koji se zadužio po najvišoj kamatnoj stopi u dolarima. Pošto dolar je jako mnogo slabio poslednjih 6 godina, danas vredi dolar manje nego što je vredio pre 6 godina. Dakle, uzimajući u obzir da u kom pravcu stremi Srbija politički i ekonomski, u kojoj valuti se vrši obračun najvećeg deo prometa, isto tako, znajući da se dinar određuje na osnovu korpe valuta u kojoj najveći udeo ima evro, to znači zaista kad se neko zadužuje na 20-30 godina, jako treba da bude obazriv i da tačno zna da se izlaže mnogo većem riziku onda ako neko se zaduže u švajcarcima nego u evrima. Mislim, mene to malo podsjeća na onu diskusiju, ne bi me čudilo sutra da diskusujemo i o tome da li je zemlja okrugla ili je ravna, ali očito i to može da bude jedna popularna potez. Nemojte to ako to vama jednostavno izgleda, nego nama kad vidimo onu višu matematiku oko kredite i one kamatne stope, pa posle kad dođu računi nije jednostavno, zato moramo uvek negde da smo precizni. Mislim, ja samo jedno hoću reći, tu su zaista bankari fair odradili i oni kažu, ako se radi o nekim kratkoročnim kreditima, oni to zaista nude jako aktivno i švajcarskim francima, ali zaista ako se neko zadužuje jedan vremenski period 20-30 godina, samo jedan primer, odnos evra i švajcarca je oscilirao negde oko 30% poslednjih samo 15-20 godina. To znači još jedan puta, kao što ste rekli, to što se ovde dobije može se jako, lako i brzo izgubiti na drugoj strani. Pa da ne banalizujemo stvar, ali otprilike izgleda što viša kamata i što teži uslovi na početku, veće su vam garancije da je manji rizik. Dakle, jedno je sigurno, ako se zadužujete u evrima, još jedan puta na osnovu toga gde se nalazi Srbija, gde želi da ide, da li ćemo mi ući u Evropsku uniju ili ćemo ući u neku monetarnu uniju sa Švajcarskom, mislim, ne znam, možda i o tome neko razmišlja. Dakle, na osnovu toga, naravno, ako se zadužujete na drugi vremenski period, mnogo je bolje da se zadužujete u evrima, pre svega ovih što se tiče kredita, a naravno što se tiče kraćeg vremenskog perioda, ja mislim da i se tako treba što više da se zadužujemo i u dinarima. Daleko smo mi od monetarnog sistema Švajcarske, to je stvarno nemoguće. Ali kad smo već kod kredita, prošle nedelje ste objavili spisak banaka koje su netačno obračunavale kamatu na već odobrene kredite. Mislim, to nam je još jedna muka. Mogu li se nekako građani zaštititi od toga? Mislim, imate li neki savet na što da se obrati pre svega pažnja? Kao što rekao, nismo svi stručnjaci za ekonomiju. Privlačno nam izgleda kad odemo tamo pa vidimo kratkoročne kredite, bombarduju nas reklamama. Očas uzmete 5000 evra, a posle plačete godinama. Znači, kako da se zaštitimo od toga? Mi smo objavili da dve banke nisu korektno iskazali takozvanu efektivnu kamatnu stopu i smatramo da je to jako loše, pošto građani na osnovu toga, i to njime zaista najbolji orijentir šta znači skupo i šta znači jeftino. Mi smo to objavili u medijima, isto tako vršimo i kontrolu nekih drugih banaka. Najbolji način da se ovaj problem reši, da se iskreno nadamo, da će banke to zaista na korektan i fair način obračunavati i neće biti potrebe da mi putem obraćanja medija i isto tako putem njih novčanih kazni da ih kažnjavamo i da ih tako uteramo na red.
Dakle, ja zaista mislim da 2007. godine, ako nešto banke treba i moraju korektno da odrade, to je minimum da stave jednu korektnu cenu na njihov proizvod, pa ako se može to uraditi na zelenom vencu, ako se to može uraditi na nekim drugim radnjama, lepo bi bilo da i bankari to korektno odrade. Najveći deo to radi, ali kažem još jedan puta, najbolje rešenje za ovo je da zaista to banke isto tako urade, ako ne, mi nastavljamo s ovim radom, to znači javnosti, a onda neka ulažu svi milione i milione u neki marketing i u neki imidž i tako dalje. Znači, i marketing, naravno, i marketinga treba da bude, ali pošteno poslovanje je uvek bilo najisplativije, bar banaka imamo, bar tu vlada prava tržišna ekonomija, znači, banka koja ne valja, molim vas, da znamo javno, kao što ste i do sad radili. Tako javno, isto tako, naravno, po osnovu ovog novog zakona možemo dati i financijske kazne, mi ćemo i to da uradimo, ali kažem, mi bi bili najsretniji da nismo prinuđeni da se javno oglašavamo, odnosno da izričemo i financijske kazne. A kome građani mogu da se žale na banke? Ajde, to što vi nađete da ne valja. Ali 1001 stvar je kad dođemo tamo do onih šaltera pa nam jedno obećaju, drugo daju, kome običan građanin može da kaže dobar dan, ja imam primedbu na tu i tu banku, a da nije ta banka? Pa prvo i prvo, ako se neko žalio kod banke, posle toga svako ko ima i može da se žali isto tako i kod centralne banke, 0800 111 110, besplatan telefon, mi ne radimo za proviziju, nas samo zanima da građanima obezbedimo dovoljno informacija na osnovu čega posle toga oni mogu odlučiti da li će ići kod jednoga drugoga ili eventualno kod nekih banaka nisu prošli tako kao što je obećano. Želim samo da kažem da jedino što vredi u bankama kod svih ovih ponuda, to je samo ono što stoji na papiru. Najbolji razlog zašto nešto ne treba potpisati odmah na mestu, ako vam bankar kaže još samo danas, ovoga trenutka, sutra ga više nema. Dakle, to je još jedan puta dokazano da je to najbolji razlog zašto onda ne treba na kraju nešto potpisati. Otići u dve, tri banke, kao što i ljudi kada kupuju na zelenom vencu, paradajz, papriku, obiđu dve, tri tezge, isto tako i kod banaka obavezno obići dve, tri, uzeti ponudu, otići kući, popiti kaficu i tek posle toga sledeći dan dobro razmisliti, proveriti i tek posle toga potpisati. Jer kao što smo mi to i rekli i pričali posljednje 2-3 godine, kredita je bilo, ima, a bit će ih još više. I zaista postalo je sasvim normalno kod mesara meso, kod pekara hleb, a kod banaka ima kredita i bit će ih još više. A nadamo se da ako pada inflacija, kao što je to do sada bilo, da će biti jeftinije. Još jednom ponovimo ovaj telefon, dakle 0800 111 110. To je telefon. Tako je, i isto tako smo napravili jedan poseban centar za žalbu i za primedbe građana, gde isto tako njim stojimo na raspolaganju, da njim pomognemo, ali još jedan puta, nije sramota priznati da neko nešto ne razume u jednom ugovoru, ali lično smatram da je sramota nešto potpisati, pa tek posle toga tvrditi, e, nisam znao, nisam razumeo i tako dalje. Onda je mnogo teže da vam centralna banka nešto pomoge. Sami ste krivi bez obzira na sitna slova i sitne brojke koje dobijamo u ugovoru. Dobro, zapazili smo da je danas evro malo skočio, očekujete li neka bitnija pomeranja? Ja ne očekujem nikakva bitnija pomeranja. Dakle, krenuli smo prošle godine sa nekih 87-88, spustilo se na 78. Pa onda su bile prvo priče, to je zbog gastarbajtera, to je zbog ustava, to je zbog nove godine, to je zbog izbora. Evo, prošli su i izbori. Zbog čega gotovo? Kurs je 79, posle toga, evo u ovaj vikend ulazimo sa kursom od 80-80. Dakle, ispod 81, sledeće nedelje ponovo biti ponuda i tražnja, ali mi zaista ne očekujemo nikakva veća kretanja. Jedno je samo važno, svi oni ljudi koji žele kratkoročno da raspolažu sa dinarima, do tamo negde 6 meseci, 12 meseci, jako je neodgovorno da menjaju dinar, evro, evro, dinar, dinar, evro, evro, dinar, samo onda ako neko, ako ne žele bankare, odnosno menjače, dovoljno da obogate putem tih transakcija, ili još jedan puta i na dinarsku štenju se može dobiti jedan jako lep prihod. Poslednjih par meseci banke nude aktivno svoje dinarske depozite, kamatna stopa godišnje 13, 14, 15%, štedni zapisi po 14%. Najbolje su prošli u dinarima. Dakle, tu se može mnogo bolje zaraditi nego da se stalno konvertuje novac tamo vamo, tamo vamo, i uvek neka provizija ostane u banci ili kod menjača. I još jedno pitanje. Sva sreća, inflacija februarska 0,1%. Vi ste zbog toga bili vrlo pozitivni. Opet,
ekonomisti ne dele baš vaš optimizam, navikli ste na to od kad ste guverner. Ja sam navikao, pošto su čim oni više kritični, s tim veća stabilnost cena, ali dobro. Je li to uzročno posledično? Verovatno, verovatno. Tvrde da je nemoguće zapravo inflaciju održati na prošlogodišnjem nivou od 6,6%, pre svega zbog poskupljenja koja su počela da se realizuju, a koja su dali zbog izbora ili nečeg drugog, kako mi već to u Srbiji volimo da vezujemo stvari, tek sad ne ilaze, pa na primer struje. Inflacija je trenutno na godišnjem nivou 5,2%. To znači, u februaru mesecu je bilo značajno povećanje cena komunalnih usluga. Zbog toga, odnosno da toga nije bilo, februarska inflacija bi bila negativna, dakle minus 0,5%. To znači komunalne usluge smo već konzumirali, imamo iza sebe. Sada nam još predstoji ovo struje, treba da vidimo kada će biti, u kojoj meri. Naravno, nije dobro da sve one cene koje se formiraju na tržištu padaju, a sve ove cene koje su monopolske, one polako ali sigurno rastu, pošto naravno svim monopolistima mnogo je lakše da poprave svoju finansijsku poziciju na osnovu toga što podignu cene, a profitabilnost, odnosno konkurentnost, rentabilnost i tako da to se uvek, naravno, uvek mnogo lekše rešava na taj nivo. Dakle, još jedan puta, komunalne usluge su već uračunate, pa i pored toga je inflacija svega 5,2% i mi ne očekujemo nikakve veće poremećaje. Naravno, bilo bi jako važno da se što pre osnuje vlada, da se stvori jedna jača kontrola nad javnim preduzećima, pre svega što se tiče ovo jednokratno dizanje cene, svako kome koliko padne na pamet, pa onda još nekorektno prikazuje javnost i isto tako naravno da se daje jedna nova podrška stranim direktnim investicijama, pošto i stranci i strani investitori bi bili jako sretni da znaju šta je to što država, odnosno nova vlada, želi da zadrži, šta će prodati, šta neće. Svako želi da zadrži. I onda znamo na čemu smo, a ja mislim da isto toliko znaju i ljudi ovde u Srbiji. Želi vlada vas da zadrži? Ili želite vi da ostane? To ne zavisi od vlade, odnosno zavisi će od parlamenta. Ja radim moj posao, a na kraju krajeva političari su oni koji će odlučiti. Oni su doneli taj ustavni zakon i, kažem, ja zaista niti sam učestvovao u predizbornim kampanjama, niti učestvujem u postizbornim kampanjama. Radili ste svoj posao. Mi radimo naš posao, a političari... Da rezimiramo. Dakle, krediti u evrima, štednja u dinarima, inflacije neće biti, za banke znaju ljudi kome treba da se žale i obratite dobro pažnju, po dve, tri banke obiđite da biste ostvarili ono što ste želeli. Hvala vam. Stabilnost kunca i ne treba stalno trčati iz jedne i druge valute, jer tu samo može da se izgubi. Hvala vam puno, gospodine Jelašiću. Hvala vam na pozivu.